slikamo? Ajde. Ajde, ajde. Neka se slikši. Ajde ti, Niko. Pa je to za nokti ili za jaja? Za jaja. Dobro, ajde što je. Ja, prelepo je. E tako, sad tapni. Tako. Samo još je. Drži jajce. Naravno. Je li ovako? Jo, plakali se te. A koliko je ovo veliko jaje?